Ćao ljudi, nekoliko ideja kako možete da iskoristite papir u boji ako ga imate. Ako nemate već kod kuće, može da se kupi obično u knjižarama na komad. Preporučujem pre kupovinu tako na komad, jer tako možeš da izabereš samo boje koje voliš. U paketima obično bude gomila boja i ja ne iskoristim većinu njih, iskoristim uvek samo one koje volim. Tako da je nekako za mene uvek bilo bolje kupovina na komad. Kad sam shvatila da relativno ravno mogu i sama da isečem, prestala sam da merim lanjirom. Generalno ne volim da merim lanjirom i smaram da to crtkam, ali ako mislite da ne možete da izvučete pravu liniju, secite, merite lanjirom pa isecite, sve jedno. Ovaj prvi naslov koji sam malo pre seckala, možete lakšu verziju da napravite tako što samo iseckate kao dve crtice, kao zastavicu, ali eto, ja sam htjela da probamo kao boja kad se razmrlja ta fora, nebitna. U svakom slučaju fora je za dekoraciju naslova. I odlučila sam da isečem jer naslov koji ću ovdje stavim ima dve reči, pa će na jednoj strani biti jedna reč, na drugoj druga. Također, recimo, ako želite da spojite da dve strane imaju istu temu, tako možete da spojite tako što razvojite naslov na te dve strane. Ove malene trakice možete koristiti za naslove. Ove kvadratne za pravljenje lista. Ili za samo pisanje, možete samo da isečete kvadrat i pišete na njemu neku pesmu ili nešto. Ove trake također možete da koristite i napravite kao do it yourself washi trakicu. Mesec sam iscrtala, ali može da prođe kao dekoracija i bez crtanja. Zastavice su zgodne i ja ih uvek koristim da obeležim recimo šta je glavna tema te strane i slično. Recimo ovdje pišem maj. Nadam se da vam se sviđa ideja i da ćete ih iskoristiti u svojim planerima.